Šta kažeš? 5 vreća sad imam. Kukuruza. Da. A je. Evo nosimo Denisu kukuruza, ne mere Denis. Denisa bi zavalili, mali Denis. Moraš lopatu ponijeti. Moraš sve. A kantu? Kanta ne stoji. Pa moraš i nju uzeti sa strane, uske su. Odnijet će ti ko. Ma jebo, pa joj tebi vazda spadaju. Tebi sve spada, Denis. Evo, slušao sam tu. Joj, tebi valjale sanke ovdje kakve. Sanka. Samo se spustiš Da dole. ubuku zapucam. Kad se napiješ, legneš na sanke, edu te pred kućom. Ne pije se, rekao sam tu. Eto, ne možeš. 5 dana moje niti. Dobija se dan mahmuram. Znaš kako si bolji kad ne piješ? Dan mahmuram. Ja. 3. dan ja. Ovo je 5 dana bon. Dan pijan, dan mahmuraš, dan bolestan, jel? 3. dan idem da postavim. Popravim se. I odlazi do jednog. A ja. Ovo sad ovako. Sad nastavi drva reza da ti ne fali pred kućom. Eno smo nekako malo napravili ti neku prednost. Znači da imaš drva koliko toliko. Da moraš druga da uvlači. Nemoj da potrošiš sve. Pa da nemaš posla. Dobar čovjek grabove bo. Joj, imam ja tu uredno, gledaj. Ja. Tu do potoka A jedno. evo Boriš ban ljeti navlačiš, nek imaš, nek se isuši, dobra zimi. Stare kosti Denice kad budu, bogam će ti biti hladno. Boga mi se nade dovuku od 2 bukve. A ja. Ja što nisam htio da radim, samo ložim. Pa eto ljeto kada se na tu obori Pa sam vam i nek ti svuče i izrežeš pred kuću. Sam vam doći istraktor. A ja. Da je veliki onaj sad, tu nam vode ozdu vidi. Jer bit će ti drugačije kad imaš pred kućom drva, pa ne moraš izaći nigdje, sam do koza. Sam ne mogu I kupatlu ako ti napravimo. Ono ješ čovjeku dosadno, van sam se odu u šumi. Kad ti neko makar dođe na vrata na... Je. Pa ne treba ništa kad te pita gdje si, šta ima, kako. A ja. Kaješ li se što se nisi oženio? Ba, gdje je da višu djecu? Aj, pa more ima putem, ima na Bećare, autobus sa Bećara. Možda bi moj auto do sada si kako treba. Ne znam, samo. Znaš, Pa ja nauka, da stvar. onda odvučeš dijete do Bećara i eto. Ajde da pomoć, bu. Samo on, ja da bi fan. Pa stegu kaj po kuća, ma nema slušao. Sve ti spada. Slušao sam ja to stvarno. Hoću ja pas, to teško postao. Ne, Daleko ti je ovo, Denis. pa tu, Skroz ti daleko. tu. Eto, makar smo ti put napravili. Dobro ti je čizme. On je djelat, da. A ja. Spasio te i sad debele čarape. Da ti nisu mokre noge. Od zima, bo. Čuje sam ja tanke čarape zima, bo. Drva sada imaš. Još malo donesi. Evo do kozama. Nalomi ja kozama ovoga. Da, ljudi da im Znaš šta ćeš da uzmeš kakvu deku staru ili nešto? Ili najlon. ima na sebe. Natrpaš ove sitnije grančica, sve one drobeva. Ima na sebe. Njoj se noge ne kaši. Pa nije niko kid, jo. Ja, kid. Sad će ti zaspat kad dođeš. Neću ovo, Naložiš kozama, daneš i spava. neću ovo. Udan zaspim na... Jo, no gdje je otvor. Neće niko, ajde. Ošli mi pa se zadržali malo, neće niko. Unesi je samo uhodnik i nemoj tamo nozad smrdi. Nek ti se onda naokapa, prebrišeš, očistiš i eto. Kada sam ti ovo kad ide u neku. Aha.
kada ja imam drva ko ti rekao, nastavit ću tu je vorci donijeti. Ja. Tu je. A to samo ljeti od sad razmišlja o tome, nemoj više to ti je. Dok si bio mlađi moglo je svakako. Ne mere sad, Denis. Viš da ti više ni alkohol ne mereš podnijeti. Ti danas sam tam povraćao, nikad ne mogu da povraćam. Jesi li prije mogao više piti? Jesi. Kako nije litar Pa popije, ja. krivinice manguli. Pa to ti govorim, a sad ne mereš popiješ pivo i pijan. Ne. A ove dvije da kad je popio, gotovo je bilo. Nema piti. Ne mogu, pa valjda i jeska ostao. Pa jebi, najgore što sam ja skrlo povraćao. Šta je malo? Aj sutra ćemo te tišu, ti ono moramo ići da. Oni šteta da ostane. Eto male, poslušala je dobro te. Oj sluša, mlasalo ona. Sutra je otići, pečići. Hajde ćemo kukuruz. Tam. Eto ga, Denis, se moraš sada naložiti nam fino, da malo odmorimo i onda odoh i ja. Ulazi. Hajde, ulazi. Oj. Pa noge me boli. Ostavi tu svoju jaranicu. Oj, dobro mi je ranica. Jesi dao kozama? Nisam dat ću 4. Aj sad im dani. Ja ću 4 Aha, jednu dani. četiri. Pola pije. Hajde malo onda odmori pa ćemo. Ulazi. Pometi tamo to fino, te kukuruze, ono, Poneću ne da se kasnije. hljeb gazi onaj. Oj, hajde ulazi. Nešto uvijek. Radio nima vatire. Aha. I ovdje ja košu tu začas. Aj ti pusti. Svidio. Ovo moram večeras. To mačka, vala. On je sebi otvorio lupu. Lopuža jedna. Ja stavim radio. Da se puni nesati struji. Pa ja napun da ima za večeras. Ko zna mora gdje je drvo kako pas. Nemoj tamo ući s mamabama. Joj, ko će se izluvati? A znamo, isprlja sve. Moram. Ko će to oprat posle, moj Denis? Jo. Pa gdješ ga oprat, nemaš ni ploče nikakve ni. Ima ovo. Treba naplući da se pere. Treba dobro se izriba. Je lijep ti mačak. Joj, pa nije ovo tvoj. Nije ovo. Ovo crno je tvoj, vidio Pa sam. svejedno ti je pisati. Crno, jel odradija, nije, ono crno sam ti ja od nešto drugo dao, za nešto. Onjek. A nije, kratko ti je to za radi. Ej. A jes. Jes to od njega. Macane, je gladan. Ma jak. Neće cukinu hranu, slabo. Jedu oni sve. Sve jedu. Sve. Kako nije s cukom podijelio gore ono meso. Ne da ona, ne boj. Nije niš ovaj gore. Sin to ne da. Sam ti velik mačak narasto, čovječ. Znaš ti koliko je njom godina? Ja Pa mislim 30 godina dobro, da je njom. velik narasto, neće, kad se dobro ne hrani, on neće narast, ostane sitan. Ti s njega mazio pravo. Pa sve su mi debele džiđa, ona, sve. Sve s njima jeo, s tobom jeo zajedno. Sve. Prođi ti. Ma neću tam da gazim potom, je vam sa Leom. Evo ti da sjedi na ovu. Daj, može tu. Pa radi. Baraba krha. Znači i ove još malo. Ja, svi tam na kauč sad. Izvujte čizme od manje. Ostavi. Eto, večeras zadrobiš mlijeka. Ja sam prije volio mlijeka skuham, I ja. pa malo, zadrobim pa malo posolim. Bože ti sačuvaj.
Dobre kimarke večeras ruče. Skini čizme ba jeboti. Hoćem puno. Čuješ ti čizme tu nosati. Jel da je, ali na ukvasi, sve će ti biti mokre posle čarape. Ukvasi taj, kako zove, tep. Vam bude nešto prešporitom garavo, razneseš sve. Ne, sad se ne ima šta raditi. Sutra kozama, Paučinu skinu. paučinu skinut. Ovo prebrisat. Uzeti četku. Eno, četke nisam znao da si je kupio. Pa jesam ti kupio ribad. Ono tvoja čaša. Koja nije. Eno, čaša nekako ima ono. Nemam pojma. Onda sam ti ja kupio tavu da imaš da moraš jaja ispeći ili nešto ovako neko basce, ti pečeš kobasice na ovome. A tavu ti ja kupio. Moraš batak u ovome ispečeš na šporitu, samo ga poklopiš. Malo samo ulja i kad se malo zagrije Ne dobro... mora se tu i peći. Što? Mora se tam. Mora se batak najoliko osjeći. Ja. Ne more veliki batak, ne more. Zato mene isto maki boli. A ja tamo onda... Moram pitonu praviti. Staviš, odmah staviš sve batkove i aha, krompir. eno ga. Koga? Pa ono što si mi donio za... Čuj. Zapite, ba. Ja. Moram ovo sutra, ovo riba sve. A, stolnjak. Ja moram onu ljubku da kompirušu napravim. Ovo skloniš sto, tamo je prostreš fino i... Joj, gledaj ti. Voliš onu razljevenu krompirušu? Volim. Pa ja. Tiri tarare. Imaš onu sjecavcu što sjeca onaj. Evo ima sve. Zamutim ja krompira, luka. Pa to. I ja volim kad ima, ja stavim masu više luka. I ja. Miriše luk u njoj. O jebem. Eno pije vodu, gledaj kako, kad ovo jede odmah ide pit vodu. Aha. Pa dobro, on tebi ne radi puno zijana. Kako on znao frižder uletit. Jel? Sad vode pije, žedan. Cici! Nisam da se cici, ja sam maci. Evo vatre, djeni se ko... Evo je. Vidiš kako gori ova jelovina, puca. Moramo sutra donijeti rana žura. I grije, gledaj. Sutra Malo te prostorije, ovo brzo sutra tu nema padanja. Zašto pada snijeg? Sutra nema. Ono će ja prenijeti izvezat i složiti tu. Moram malo uskupiti onu. Sad moram nacijepat. Uzeo si ti složi da se malo odsijedi. I svaki dan po jednu donijeti, rezati. Ovdje nabacaš oko luba 2 gajbe da imaš. Joj, ti će zapalit, sad ti je ovo sve izgorilo ovo dole na levom Pa milu. pijan bio žar, isparnim. Zapalit ćeš se. Fuga. Kad te jednom nađemo ovdje na preparirana. Oči žalio. Možda. Evo ovo mi je paučina, moram vodi ugrijati. Joj, kantam ja, ali ima ona. Ovo metlom skini sad zase. Moram sutra skinuti. Ne mogu, morio sam sad. Sutra skinuti i ovo prebrisat. Ovo treba fino odina da se ti okreći, da ovo se sredi. Moraš se prvo ti sred pa ćemo ti srediti to. Jo. Moram sve Jer vidiš ti na ovom željeznom krevetu spavaš, ba koja si u ratu. ko robijaš. Je. U zatvoru. Isto. Jedi ga se, šta ćeš? Što još mačak? Joj. Ma dobro mu je, valja i ona jest. Mačak, Jazzy, Polan, Jazzy. Znači vode ima, donio sam vode. Jazzy. Koji je to lopov? Ma nije on lopov, on je mačak pravi, ujeda se, vidi. Hoću. Hoće ujest, drago mu što ga diram i ujeda me, gledaj. Vidiš, gledaj šta radi. Nemojte gledati u mlijeko. To je tvoje, jel? Nemojte u mlijeko gledati, hoću večera da pije. Makar 2 čaše. Jezu, bez brađe se gura sa mnom. Nema, on ti je gotov. Joj, hoće poželio da ga neko dira. Moram sutra bi fino deke slučiti. Uj, vidiš to ujeda da ga dira. Jo, ja moram u isti sutra da je stavim. Ti hoće da se ujeda. Hoću! Drago mu, od milosti je On je svi. većini moje godište. Znači vršnjaci ste. To je šakica vam bila. Šakica. Hoću on. Sutra moramo u deku. Isti urno staviti. Ono očistiti staviti. Nije mi sad potrebno. Pa neka ti je još.
Bolje ti je toplo, ba stavi do zida, tam saviješ uzduž uza zid. Da te ne puš od zida. Joj, hvala ti, mnogo ti hvala. Joj, nećeš se odat, nema šansi. Ja moram one pive ostaviti tamo, ako dođe ne popi. Ja imam mlijeka. Jedan još 1 litar, ja imam još. Ima još jedan. A šta sam dozvolio ovdje tvoj studiju? Pa jedva stidim, šta? Pa ne mogu drvo da nosim. A na sebi sam drveta prenio, jebo ti konja sa maraša. Ne mogu. Kondicija, a? Sad dok ja otpočnem jesti. Ima onaj apetit, keks moram. S mlijekom. Nu, Ujeda me, drago mu što ga dira. I on zadire u mene da ga dira. Gledaj, i on hoće ujest, gledaj. vidiš. Ugrebat će te. Neće, nekako. A vidiš meni gdje je Ništa da, vidiš, hoće da si igra. Ja ga Nije on uhvaću. star, ba već da si igra. Imam godina, ja mislim 8-9 godina. Ali igra si sad, voliš. Isto su njega. Vidiš. Do tuleže, nađe svičli na tule. Vidi. On ide za džekijom. A neće da ujede, sam si igra. Ide za mnom i za džekijom. Nemoj funer. Što mu je drago što ga diraš, vidi. Joj, jebim mu. A s kime ćeš večera spavat? Da ložiš mi svu noćici. Hoću da spavam u gaćicama, reci. Ko ne voli životinje, ne voli ni ljude. Je. Voli on tebe, jesi vidio kako, evo ga ime Vidiš ti mog nije. suka. Gledaj suka. Ja odan Sad ono ne smije, joj nisam nasuo. Još jednom nasuti. Imam onu, izlazi. Crka staje i izlazi. ukiselo se. Ukiselo se. To je to dobro za srce, kažu. Ti malo zdravo, malo nezdravo. Ne znam je mene bilo ko, nikad mi gorije nije bilo ko ovako. A kad ne imam šta u kući ni mesa, ne imam ništa, ja sam ko čigra. Samo da im polovku uzmem. A kad imam, eno pašteta, eno ribi. Večeras ćemo ribi. Ti mačak. A neće mi imao, neće dostimo. Moram ovo izolirati. Nek imam lijeka malo. Na večer ja to pijem, moram čašu opet. U čašu i dosta. Joj, valja da še mi ove. No ja baš govorim mu se Savo, ja Baci u vatru tu. Ja ubacit ću. Ozdolja se Savo, znaš, ozdolja oko. To da se mora onaj stik na privjesak staviti, znaš. Pa to dođe lančić tamo, baci, šta će ti ga obodeš gore. Ako ga ne budeš izgubio, gdje? Koga, evo ga, evo. A, pa ja. Evo, Slobodno je ubodem gore, neće, sam prebacuješ dole. obore ga oni. Slomit će ga. To je. Igraju se, vi što me zadiri. O, A gdje si, bolan, gdje si? Što me diraš? Što me diraš? Vidi što i razaru po furu. Gdje si? ja sam mali, reci luta. Gdje si? Ja sam luta zvani mačaka. Gdje si? Blago tebi. I borio se da budiš u Sarajevu. Ja navik ovdje ne mogu nigdje biti odavde. Nigdje. Ma ne znam, ja volim gore, ja dođem, evo vidiš, čim imam vremena. Odo sad kući, tam ima neki kvrga drva, suhi, ne mogu se iscijepat, tamo ih ubacim ja za kamina kući. I u Sarajevu. Ja. Spraznio gepek, rekao sam nabacam onih kvrga. Ima 3 godine, 4. Aj, to će gorko ludo. No, znaš kako ugrije kuću. Znaš ti kaj se nadovu ko mene. Bukvalno. Mm. I nije se moglo, ja jedva po cijepu. Eno i ti sin cijepu. Ja. Ma bilo milina, samo ovog stavi, ovog. A je. Dobro, neka sebi dolazim pomalo. Sutra je opet odavno prenijeti i šta oboriti i očistiti motor. Dobro je dok dolaziš sebe, a kad odeš nekom drugom. Nema van, pa umiru, da si ti mene vidio. Je. Ti se samo krenuo s vrata i krenuo. Pa ja sam bio neki razmišljao, ako te nađem, kako u kanalu, kad gotovo odo, ja rekao više neću. Ne mogu, ja ne Nećeš više. Obezhrabriš ti mene Denis. Nećeš mi. Života mi mug. Koliko sam se napatio, ja znam napijem se jednu.
Sutri dan ja odo polupu sebi, pomalo sipam u flašicu, sebi napravim fina jela, treći dan je odo s kuturku. Ja sam se obrazobrazio, ba. Sreća pa gledam koze. Eno im ko tuče. Nemoj to da ne... Kaki? Sutra moram prvo njima donijeti im doručak, moram mu prvo snijet, lako je kad ja smestim. I njima uzeti ovo ispikivat. Eno imam klina, eno i dolu ima ček... Ima i ja sam ti ja donio, oni smanji. Ja. I moram to im završiti. I to unutra. I začepi, to mi je zadatak sutra i ono izrezati. Moram. Kako Tu viš ako naložiš fino vatru, razboriš i odeš uradiš nešto, dođeš ovdje topla kuća. Tako sam ja lani radio. Ja. Ove godine su, pa vidiš ti koliko izlazi tu. Pa ne mora da gori. Mora sad. Da stavi. Ja. Razgorilo se bilo izgora su ti jelovina, sad će moraš ubaciti to i malo tanjih. Moram. Ti što suhlje, ja malo što nismo opra od vode. Šta smo peku? Koji? Ovo gore. Peko mi, u šerpi. Ja. Pa peko ćevape. Aha. Oj, pa imamo ćevapa. Nećemo ništa drugo, isto ćemo ćevape. Sad će on biti ko ista. Malo ulja i u šerpi. Evo, ulja ima. Nema, moram ono ispeći. Jesi li kokice potrošio? Nisam. Evo još imam kokica prženih. Aha. Eno ih. Pa to nek imaš.